Šta si napisao? U Švedskoj? Da, to smo malo prepričali. Jel pita fiziku? Stani, zanima me ovo. Pit. Znam ja, za Romane Drini Ćuprija. Ćuprija znači most, to je kao most na Drini. Pa to je taj most. Pa taj, nego koji? Šta radite ispod mosta? Ali pogledajte, ovde nije neka obična voda, već karta, kontinenti. A Jandrić na njima, kao neki vladar. Ha, i naša škola ovde. Pa da, voda je kao prolaznost, život i tako to. A most je zapravo večnost. Vidiš, ona spaja prošlost i budućnost. Dobra fora. Nije fora. Često je pisao mostovima. Da, da, ima i onaj tekst. Kakvi sve mostovi mogu da budu i čemu služe. Od svega što čovek u životnom nagonu podiže i gradi, ništa nije u mojim očima bolje i vrednije od mostova. Veliki kameni mostovi, svedoci iščezlih epoha, kada se drugačije živelo, mislilo i gradilo. Sivi ili zarudeli od vetra i kiše, često okrzani na oštro rezanim ćoškovima. A u njihovim sastavcima i neprimetnim pukotinama raste tanka trava ili se gnezde ptice. Železni mostovi, zategnuti od jedne obale do druge, kao žice. I najposle, oni sasvim mali mostici u planinama. U stvari, jedno oveće drvo ili dva, prikovana jedno uz drugo, prebačena preko nekog gorskog potoka koji bi bez njih bio neprolazan. Svi oni pokazuju mesto na kojima je čovek naišao na zapreku i nije zastao pred njom. Nego je savladao i premostio kako je mogao prema svom shvatanju, ukusu i prilikama kojima je bio okružen. Mostovi spajaju ne samo dve obale, nego ljude, narode, religije, kontinente. Služe svima i prema svima su jednaki. Tako i veliki ljudi spajaju vekove. Svojim delima obogaćuju i uzdižu vreme koje dolazi.